Ono što je, gospodine Ćiriću, direktor Republičkog fonda solidarnosti, gospodin Jablan Obradović, obećao, to se ispunjava sada, već koliko juče, ako se ne varam, upravni odbor je doneo odluku za isplatu nove tranše radnicima koji su prijavili svoja potraživanja. Da li je to tačno? Upravo tako. I znate da je prilikom podele prvoj grupi radnika direktor Fonda solidarnosti Jablan Obradović obećao da će do kraja godine biti isplaćeno najmanje još 300 radnika. Juče je održan upravni odbor Fonda solidarnosti Republike Srbije na kojoj je odlučeno da 117 radnika u ovoj grupi sada u novembru bude isplaćeno u proseku po 188.000 dinara. Ja se nadam da će do kraja meseca direktor obavestiti nas u sindikatu kada će biti podela rešenja, a u novembru će najverovatnije biti isplata ovim radnicima. Takođe se nadam da će u novembru ponovo zasedati upravni odbor fonda i odobriti najmanje još 180 zahteva naših radnika i time bi on ispunio ovaj svoj plan koji je izneo 6. oktobra ove godine kada je vršio podelu rešenja prvoj grupi radnika. Time bi se na neki način oko 40% od ukupnog broja radnika koji su prijavili svoja potraživanja, odnosno podneli zahtevi fondu, bila isplaćena, a naredne isplate, odnosno informaciju, ćemo dobiti u decembru mesecu, u zavisnosti od usvajanja budžeta Republike za narednu godinu, ići će i naredne isplate preostalom broju radnika koji su podneli zahteve fondu. Dakle, jednostavno, radnici koji su prijavili potraživanja ne treba da brinu, klub koji je počela se odmotava i bit će svi isplaćeni. Direktor je jasno rekao, svi mediji su preneli da se radnici AH Mure ne brinu, da će svoja prava ostvariti, da njih zna kako će da reši, ali ne zna kako će da reši, jer to radnike AH Mure ne interesuje, radnike Prve petoletke, radnike akumulatora iz Sombora, Farmakopa i Šapca, ali će radnici AH Mure sigurno dobiti. I ono što je takođe važno, da već od naredne godine radnici kojima se isplaćuje 9 minimalnih zarada, nešto veći iznos će biti, jer je nova cena rada od januara 130 dinara po satu i u proseku bi svaki od radnika u narednoj godini trebalo da primi prilike 203.000 dinara.